Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak iz podudarnosti trouglova. Dakle, data su dva pravougla trougla i oni imaju po jedan oštar ugao od 40 stepeni i hipotenuze kod oba ta trougla su po 5 cm. Potrebno je da dokažemo da su ovi trouglovi podudarni. Kako to možemo da uradimo? Dakle, uzmemo i nacrtamo dva pravougla trougla i po tekstu zadatka, dakle, imamo da imaju po jedan ugao oštar od 40 stepeni, dakle ovde će biti oštar ugao od 40 stepeni i ovde će biti oštar ugao od 40 stepeni, a možemo kažemo da je ovo trougao CAB prvi, a drugi da je trougao C1A1B1 i imaju hipotenuze da su im po 5 cm. Šta je zapravo hipotenuza? Hipotenuza je najduža stranica u pravouglom trouglu. Najduža stranica u pravouglom trouglu je ona koja se nalazi preko puta ugla od 90 stepeni. Dakle, preko puta ugla od 90 stepeni ova stranica AB, tu imamo da je 5 cm i ovdje imamo da je 5 cm. Potrebno je da dokažemo da su ova dva trougla podudarna. Dakle, da dokažemo da je trougao ABC podudaran sa trouglom A1, B1, C1. To nam je, dakle, znak pitanja. Ajmo da vidimo ovde šta imamo zajedničko, koji su elementi zajednički, da vidimo da li imaju neke stranice, neke uglove zajedničke. Dakle, prvu stvar koju ovde imamo jeste da imamo da je ugao kod temena A kod prvog trougla jednak uglu A1 kod ovog drugog trougla, a to je 40 stepeni i to nam je dato po tekstu zadatka. Drugu stvar koju ovde uočavamo da su im hipotenuze jednake. Dakle, imamo stranicu AB u prvom trouglu da je jednaka stranici A1, B1 u drugom trouglu, a da je to 5 cm, to su, dakle, hipotenuze su jednake. I treća stvar, sad dobro bi bilo, s obzirom da smo im pokazali da su im po jedan ugao da imaju jednak i po jednu stranicu, dobro bi bilo ako možemo da nađemo ovaj drugi ugao koji leži na toj stranici da pokažemo da je jednak. Kakvi su ovi uglovi u ovim trouglovima? Dakle, ovde je potrebno da nađemo koliki je ovaj ugao beta i koliki je ovaj ugao beta 1. Pa ovde ćemo betu dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo ove poznate uglove, to su ugao 90 stepeni i ugao 40 stepeni. Dakle, beta će biti jednako 180 stepeni minus 90 plus 40, to je 130, beta će biti jednak 50 stepeni, dakle ovaj ugao ovde je 50 stepeni, a slično to mi betu 1 možemo dobijemo, dakle kao 180 minus 90 plus 40 i opet kad to odradimo dobit ćemo da je beta 1 50 stepeni, pa ćemo imati da je ugao kod temena B isti kao i ugao kod temena B1, a to je 50 stepeni. I to smo sračunali i onda gledajući ova tri podatka možemo da zaključimo na osnovu stava USU, odnosno ugao stranica ugao, da su ova dva trougla podudarna. Dakle, trougao ABC je podudaran sa trouglom A1, B1, C1. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!